Potpredsednik, morate da vodite računa više o tome da ono što je govorilo malo pre preko puta nas i što je govorilo da smo mi nekakvi fantomi, nekakvi zlikovci, sve najgore u ovoj zemlji, zapravo ni samo ne zna više šta govori. Oni kada se probude, evo koliko je sada, 12 sati, očigledno se nisu dovoljno naspavali, jer njima je oko 4-5 popodne taj neki tajming kada počnu koliko toliko da funkcionišu. Dakle, zakasnili su, nisu se ni umili, ni istuširali, pa su došli ovde, požurili nekako da što pre to svoje zlo i stres u Narodnoj skupštini pred kamerama i pred građanima Srbije. Na njihovu žalost, građani Srbije vrlo dobro znaju ko su, šta su, znaju kakve su oni to imali ugovore sa Lutrijom Srbije, znaju kako su prokockavali ne samo novac, nego i budućnost građana Srbije, i građani Srbije im to sigurno na nekim narednim izborima neće dozvoliti ni da kao Vlasi, ni da kao neki drugi uđu ikada više u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Hvala.